Prema zvaničnom srednjem kursu Narodne banke Srbije, evro košta 52 pare manje nego juče kada je kurs bio 112,51 dinar za 1 evro. Dinar je ove godine oslabio prema evru za 6,6%, a u posljednjih mjesec dana je ojačao za 1,9%. Najjači je bio 11. januara kada je 1 evro koštao 103,69 dinara, a najslabiji 9. avgusta kada je za 1 evro bio 119,07 dinara. Centralna banka je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala 1.347,5 miliona evra da bi podržala kurs dinara, a kupila je 5 miliona evra.